Znači, vi biste da radite za nas? Ja, ako more. Dobro. A znate li engleski? Ja, ja. A što pitaš? Da proverimo. Da li znate šta znači hello? Ja, znam, znam. Pa, dobro, šta znači? Ili još bolje, možete li hello upotrebiti u nekoj rečenici? A mogu? Pa, hajde. Hello, ko je na telefon? Rešila sam da samo radim muške kućne poslove. Ležem na krevetu, pijem pivo, gledam utakmice i pljujem ove na dnevniku, malo dremam. Da je teško, teško je, ali što se mora, mora se, izdržat ću. Dobar dan, doktore. Ja došao. Dobar dan, dobar dan. Pa znate, ja bi želio da me kastrirate. To nije mala stvar. A da li ste se konsultovali sa ženom i decom? Ama jesam, doco. Čak smo i glasali. I? 12-1 za kastraciju. Simče, da ti se poželim. Propada mi firma. Plata kasni, a ljudi, znači, brate, neslužni skroz. Ajde, a kakvi su odnosi u tvojoj firmi? Odnosi? Pa, brate, odnosi ko šta stigne. Pitanje dana. Šta je to malo sivo, juri 200 na sat? To je lako, miš na Kawasakiju. Dobro, a kako ćeš znati da ti je miš u frižideru? Nemam pojma. Pa vidi se parkirani Kawasaki ispred. Mujo, izgorjela nam žaruljica u kuhinji, hoću li je bacit? Jo, lude žene, samo bi ona bacala, bacala. Nemoj bona, valjat će nam preko dana. Simče, brate, a što svi trče za ovom cupi, a? Drakće, pa to je zbog njene govorne mane. Brate, kakve govorne mane? Pa ne zna, brate, da kaže ne. Uhvatio policajac radarom Muju kako prebrzo vozi i traži mu dokumenta. Daje mu Mujo novčanik bez para, a unutra dokumenta i plastična kašičica. I, šta je ovo? A kriza, jaranu, to vam je na kavu. Došao Crnogorac kod Lale u berbernicu da se obrije. Pa jel, Darana, odakle si? Ja, čuče, sa Cetinja. Jel, a ja sam čuo da stamo junačine zdravo mlogo briju bez sapuna, jel to tačno? Pa jes, jes, bogovi, bogovi. Stoj čoče, turi da malo sapuna, nijesam ja baš sa Cetinja, no iz okoline. Deda Mraze, ja bi da mi doneseš zmaja. Zmaja? Da, da, pravog zmaja. Da ga držim u kućici u dvorištu i da bljuje vatru i to tako. Ma kakav zmaj, nema zmajeva. E, onda hoću da političari počnu da ispunjavaju svoje obećanja. Dobra, dobra, dobra. Nego, hoćeš dvoglavog zmaja ili običnog? Simče, brate, da znaš što je gotivno kad nekom fališ. Znači... E, kako to misliš, drakće? Pa vidi, brate, ja gde god odem, svi mi kažu, samo si nam još ti falio, kapiraš? Da, Lalo, šta je, Soso, šta sade hoćeš? Da hoš mi kasti nešto da se osjetim ko žena. Dobro, dobro, nisi parkirala stojadina kako treba. Burazor, da ti kažem, ali uopšte nije težak put do slave. Međutim, od slave do kuće ja jedva dođem. Mujo, jaranu, jes čuo za Harija? Kog bolan Harija? Ma ovo, Harija Pottera bolan iz filmova. A ja, onaj klinju čarobnjak. E, taj, znaš ti mojega da on ima na čelu ožiljak, ono ko nacitana munja. A vidio sam, to mora da je neka magija. Čuj, magija, pa ti ne znaš. He, odakle mu? Pa taj ožiljak munje, pa to svi znaju. Udario ga bolan Muharem iz Vogošće Opel kadetom ka išao s koride. Fatu da ti kajem, uspio sam danas sa gor 1000 kalorija. Joj moja, pa ja to pokušavam godinama, pa kako si uspio? Zagorom je roštilj načisto.